Pomiluj me, Bože, po velikoj milosti svojoj i po milom milosrđu svom očisti bezakonje moje, operi me dobro od bezakonja moga i od greha moga očisti me, jer bezakonja svoja ja znam i greh je moj stalno predamnom, tebi jedinome se greših i zlo pred tobom učinih, a ti si pravedan u rečima svojim i čist u sudu svome. Gle, u bezakonjima se začeh i u gresima rodi me mati moja, gle, istinu ljubiš i javljaš mi nepoznatosti i tajne sve mudrosti svoje. Pokropi me isopom i očistit ću se, umim je i bit ću belji od snega. Daj mi da slušam radost i veselje, da se prenu kosti potrvene. Odvrati lice svoje od grehova mojih i sva bezakonja moja očisti. Srce čisto sagradi u meni, Bože, i duh prav obnovi u meni. Ne odgurni me od lica Tvoga i duha Tvoga svetoga ne oduzmi od mene. Daj mi radost spasenja Tvoga i duhom vladalačkim učvrsti me. Naučit ću bezakonike putevima Tvojim i bezbožnici će se obratiti Tebi. Izbavi me od krvi, Bože, Bože spasenja moga, obradovat će se jezik moj pravdi Tvojoj. Gospod, otvori usta moja i ona će kazivati slavu Tvoju, jer da si hteo žrtve, ja bih Ti prineo, za žrtve paljenice ne mariš. Žrtva je Bogu duh skrušen, srce skrušeno i smerno, Bog neće odbaciti. Po dobroti svojoj, Gospode, čini dobro Sionu i neka se podignu zidovi jerusalimski, onda će Ti biti mile žrtve pravde, prinosi žrtve paljenice, tada će metati na žrtvenik Tvoj, Teoce.